Moje ime je Srđan Novaković, direktor digitalnog centra Addiko Grupe. Radi se o Addiko chat bankingu na Viberu, radi se o najinovativnijem rešenju gde smo našim korisnicima pružili kompletnu bankarsku uslugu putem samog Vibera. To funkcionira vrlo jednostavno. Klijenti direktno iz Vibera mogu da pristupe svom računu, mogu izvršiti uvid u stanje po računu, promet, mogu izvršiti plaćanja bez da ulaze u internetsko ili mobilno bankarstvo. Proces aktivacije je prilično jednostavan, dovoljno je da budu klijenti Addiko banke, da odaberu opciju direktno aktiviraj uslugu Vibera, odnosno Addiko chat bankinga na Viberu i mogu bukvalno u roku od par sekundi da koriste Addiko chat banking na Viberu, bez, opet ponavljam, bez da ulaze u internetsko ili mobilno bankarstvo. Analizirajući podatke, to su i zvanični podaci Vibera, u regionu gde Addiko banka posluje ima preko 30 miliona korisnika na samom Viberu. Svi su, dakle, oni naša ciljna grupa i svi su oni naši potencijalni klijenti koje mi, dakle, očekujemo u banci. Nama je to strateški kanal, mi imamo, za razliku možda od ostalih banaka, i digitalni centar zajedno s, koji takođe u saradnji sa ostalim zemljama. I nama je to strateški najznačajniji kanal komunikacije i uopšte strateški pravac ka kome idemo dalje.